Trendovi se menjaju u svakom smislu. Ipak za odlazak na slavu i dalje se najčešće nosi flaša vina. Pored vina nose se i čokolade, kafa, cveće i slično, a poslednjih godina trendovi se polako menjaju i ljudi se opredeljuju da na svečani slavski ručak ponesu jedan poklon koji podrazumeva kompletan aranžman. Ove godine, kao i prethodne godine, što nam je negde i bio cilj, najviše idu cvetni aranžmani u raznim posudama, kutijama, korpicama i sve više tih neobičnih nekih stvari, posuda u kojima je to nešto napravljeno, sa dodatkom možda nekih malih poklona. I ljudi se sve više odlučuju za to da ne kupuju nikakav konkretan poklon, već da to bude flaša pića, cveće, možda neki slatkiš, a uglavnom ono što nam je i bila ideja, negde je sada zaživjela stvarno, a to je da bude jedan kompletan poklon, dođu, kupe kompletan poklon, ponesu ga, više ne razmišljaju da li treba još nešto uz to. Ima jako puno novih stvari. Ono što je trenutno hit, to su slatki aranžmani pravljeni od Rafaelo kugla, Ferrero Rocher, kombinacija pića, rakijica. To je onako sad trenutno, da kažem, totalni hit i velika je baš potražnja za time. Ljudi su već negde navikli da mogu to ovde da nađu i namenski dolaze između ostalog i za to. Prosto se nekada čak i naljute ako trenutno nemamo neke koji su videli i ono kao nestrpljivo kao čekaju može li za sutra, zato što mi to sami, da kažem, negde pravimo. Tako u cvećari Gold Decoration prave aranžmane kakve poželite. Oni, pored nezaobilaznog cveća, mogu sadržati i flašu pića, čokolade, ukrasne fišeke, korpice, čaše. Možete ovde, znači, bukvalno sve, i piće, i neke slatkiš, bombonjeru, cveće, što god vam je potrebno za bilo koji poklon, bilo koju priliku, stvarno ovde možete pronaći. Nama je negde ideja bila pre 12 godina kad smo počeli da radimo, da u stvari imamo neku drugačiju priču i naša priča jeste potpuno drugačija, skroz autentična. Većina stvari što ovde vidite uglavnom sami pravimo, pogotovo u poslednje vreme, u nekih poslednjih 2-3 možda godine, i ljudi su se već navikli na to da ovde mogu naći krajnje neobične stvari, drugačije poklone, da to nije neka klasika. Klasične poklone manje više skoro da nemamo. Mogu da dođu sa nekim zahtevom pa vi da ispunite neki njihovu želju? Kako naše mušterije kažu, skoro svaku želju ispunjavamo vezano za poklone i za to nešto da osmislimo. Ako oni nemaju ideju, mi uvek imamo ideju neku koju možemo da sprovedemo u delo i uvek to stvarno bude pravi pogodak. I ono što mi je palo na pamet negde kad smo počeli da radimo, pre 12 godina imali smo prvi put kad smo imali zahtev, jedan to je bilo vrlo brzo, pravili smo vojnika na straži. I to je bio veliki izazov za nas u tom trenutku da napravimo. To je bio cvetni aranžman, ali je dominantan trebao biti vojnik na straži. Taj aranžman je pravljen preko 4 sata u sred noći, da bi mušterija ujutru to mogla da preuzme, jer je za to potrebno vreme. I to mi je sad dok pričamo opalo na pamet, koliko tada, dok nismo imali ovo znanje, iskustvo, koliko smo tada imali, da kažem, ideju i način da napravimo šta god neko poželi. Tada u to vreme nije bilo ni YouTube snimaka toliko, niti ideja. Sve su negde ideje bile naše. Prstenovi za salvete, prve koje smo se u Valjevu pojavili, mi smo počeli da ih pravimo i navadili smo mušterije. Sada imamo jako veliki izbor, recimo, tih nekih stvari koje su naše ideje negde. Neretko se na poklon nosi i saksijsko cveće koje nikada ne izlazi iz mode. Uglavnom to ljudi kupuju onima koje poznaju i znaju da, na primjer, žene vole cveće, da imaju uslove za to, za kancelarije isto tako, za otvaranje nekih, znači, lokala, prodajnih objekata. Interesantno i dalje, saksije nikada ne izlaze iz mode, prosto ljudi nekad vole ono da kupe saksiju, kaže pa neka ostane ono živo kao cveće, negde više vole nego recimo da kupe buket ili neki aranžman, A dobro, mi smo uvek za to, pošto možemo svoju kreativnost negde da izrazimo kroz aranžmane, mi onda naravno, da kažemo, pa ovo mi je lepo, ali u suštini izbor je na kupcu ipak. Gold Decoration ima zaokruženu ponudu proširenu novim idejama. Znači, dekoracije za bilo koju proslavu, baloni, cveće, bilo šta da je potrebno, svadbe, rođendani, punoletstva, krštenja. Odlazimo i na lice mesta da uradimo, često ljudi nešto uzmu i ovde sami odnesu. U principu imamo sve u ponudi, jednu zaokruženu
priču. Malo smo i to korigovali, da kažem, od prošle sezone. Ubacili smo nekih novih stvari, neke stare izbacujemo i pratimo negde trendove. A ono što je prvenstveno, to su naše ideje. Znači, naše ideje, jako smo srećni zbog toga. Jeste da te ideje vrlo brzo u nekom trenutku već više nisu samo naše, što je skroz okej, tako je u svakom poslu. Inače, odlazak na slavu kod prijatelja i rodbine u stara vremena nije podrazumevao da se domaćinima donose pokloni. To je običaj koji datira nakon Drugog svjetskog rata, kada je u mnogim porodicama u Srbiji proslavu krsnog imena zamenjala proslava rođendana članova porodice, a ta prilika je podrazumevala darivanje slavljenika. Kada u kuću u kojoj se slavi slava ima dece, njima se uglavnom poklanjaju čokolade. Dakle, crkva ne podržava slavske poklone, samim time ih ne određuje, ali ako baš ne želite na slavu da odlazite praznih ruku, budite u izboru poklona praktični i pre svega pristojni. Osim vina za domaćina možete kupiti i bilo koje drugo piće, a pored sveća domaćici se poklanjaju i predmeti koji imaju ukrasnu ili upotrebnu vrednost, kao što su čaše, svećnici i sl. Deci umjesto čokolade možete kupiti i knjigu. Mada niko ne bi trebalo da vam zameri ni ako na slavu dođete bez poklona, kao što se ni domaćinu ne zamera ako slavska trpeza nije carska.